Danas je 3. decembar, Međunarodni dan osoba sa invaliditetom i baš na današnji dan nije slučajno što smo organizovali ovakav vid predstave. Predstava Dar je nešto posebno i želili smo da na ovakav način da predstavimo rad našeg udruženja i da pozovimo ljude da pričamo na ovu temu otvoreno, bez predrasuda, da pomognemo osobama sa smetnjama u razvoju, što je i cilj rada našeg udruženja. Udruženje MNRL postoji još od 1964. godine, bavi se humanitarnim radom, ali zadnjih godina smo malo promenili način rada i više pažnje posvećujemo inkluziji i uključivanju osoba sa smetnjama u razvoju u društvo. Ovde u Pirotu sarađujemo sa školama, cilj je da svi budemo zajedno.